Pa imali smo samo jednu kraće pripreme u Americi, turnir sa Amerikom i Španijom. Ovo je sada su, da kažem, prvo zvanično takmičenje, svetski kup. Nosi neku težinu jer prva dva mesta sa finalnog turnira kasnije donose plasman na svetsko prvenstvo i ima tu neku veću težinu i jako je značajno za nas. Momci, evo, okupili smo se, ovo je prvi trening u Kragujevcu, bit ćemo na 3 dana sami, posle nam dolazi reprezentacija Gruzije, imat ćemo 3 treninga sa njima i 7. marta put u Podgoricu na svetski kup gde ćemo igrati sa reprezentacijama Australije, Crne Gore, Grčke, Španije i Gruzije. Pa dobro, imali smo jedno prvo okupljanje to u Americi oko Nove godine, sada je opet u nekom malo izmenjenom sastavu. Tako će biti do leta, da probamo sve ove kandidate koji mogu da konkurišu za najbolji sastav. Pa cilj je prost, plasman u prve 3 ekipe i da izborimo mesto na finalnom turniru koji na kome prva 2 mesta donose plasman na svetsko prvenstvo.